A sada, dragi moji, u drugom delu emisije koja vam dolazi, zaista imamo ultra ekskluzivne goste. Naša najveća balerina Ašhe Natanjac i svetski najzanimljiviji i najuspešniji ezoterik Ruben Papijan. Izvolite! Dobrodošli! Zdravo Ašhe! Sedi! Zdravo Rubene! Pa kako ste mi vas dvoje? Ti si Ašhen opet trudna, ja sam potpuno oduševljena. Ja sam pa obično, kad me pogledaju, kao, ja kažem, ne ljubim se sad, ne mogu. Ona kao, što je, prehlađena si? Ja kao, pa ne, stvarno, onda stomak. Prelepo. Da kažemo našim gledalcima da imaš ćerku Ani, je li tako? I Ruben je iz Jermenije. Ruben, ja moram sad i javno da kažem da sam najponosnija na prijateljstvo sa tobom i ne samo da si svetski poznat ezoterik, već i čovek koji je, da kažem, mnogo učinio i za moju porodicu. Ja se zato osjećam tako srećnom, a tema ove emisije je sreća. Moram da se pridružim tom mišljenju takođe. Ista stvar. Hvala. Lako nam je da smo srećne kad imamo Rubena. Ruben, čitala sam tvoj jako zanimljiv esej o tome kako objašnjavaš da je negde, da kažem, ajde i u našem genetskom kodu potreba da budemo srećni, a opet objašnjavaš tu distinkciju između ugodnosti i sreće. Jel možeš malo našim gledalcima da objasniš pošto preciznije šta da radimo s tom našom obsesijom da budemo srećni i da li je moguće da budemo srećni? Probat ću da, ne mogu da kažem da razjasnim, ali da pokažem jedan drugi stav, neobičan. Prvo, odlično si rekla, obsesija srećom. Ko što ljudi se plaše ajkule, naš ajkula stalno napada na ljude, a realno ajkula godišnje samo napadne na maksimalno 3 slučaja napada ajkule. Postoji, inače ona izbegava. Isto tako i sreća. Više smo obsesivni nego realno čovek koji traži sreću uopšte zna šta on traži i šta se podrazumeva pod pojmom sreće. Vrlo često, 100%, pod srećom se podrazumeva komfor, zadovoljstvo. Znači, vrlo mekan, udoban kauč na kome sediš, što sa srećom nema nikakve veze. I odatle, izvinite, kult materijalnog, još i novca, ali mislimo da će nam on doneti sreću, mislim o globalnom fenomenu. Da, ali tu ima i plus i minus. Plus, hvala Bogu, ako imam novca, doći će sreća, ali, na primjer, da zamislimo da ne postoji kategorija novac na ovoj planeti, doći će i to vreme, onda ljudi će se izgubiti. Šta se podrazumeva pod srećom? Ako nema kategorije novca, da? I sada sreća, gladno dete i majka, hvala Bogu, na primjer, došla do neke hrane i hrani svoje dete. Hrana je loša, nije otrovna, ali stara. Ali, brat, pažnju, ta majka je maksimalno srećna što je uspela da nahrani svoje dete. Što to nama kaže? Da sreća nije konstanta. Znači, nije kauč na kome sediš i tebi je onako prijatno i udobno. Nego sreća je moment. Samo jedan trenutak eksplozije. A sve ostalo, to su posljedice te sreće. Taj osjećaj komfora, otkud ja znam, zahvalnost i tako dalje, što sa srećom nema nikakve veze. Nego kod ljudi pojam sreće, to je emocionalno stanje koji ima neki početak, a nema ni kraja. Nek traje kako što duže moguće. A tu se umešaju već strahovi. Zašto bi sreća trajala što duže moguće? Zato što ako je nema, onda dolazi šta? Potencijalna nesreća. Mislim, ako nema sreće, znači nešto ne valja. Što je opet kaže o ljudskoj slabosti. Mislim, ne mogu da kažem psihološko, inače slabosti. Strahovi. A šta ako ovo? A šta ako ono? Tako da ljudi traže sreću da bi prikrili svoju nesreću. Potencijalni strah od potencijalne nesreće. To nam je za uvod fantastično. Ašhen, ti si imala stvarno, da kažem, jedan od najuspešnijih karijera u baletu. Živala si, koliko mi je poznato, i u Nemačkoj i u Italiji, dobijala nagrade od Tokija do drugih raznih destinacija. Imala jednu neverovatno
ostvarenost u karijeri i onda si rekla, čitala sam neki tvoj intervju, onda sam shvatila da nemam privatni život i onda si to uradila, sve si to ostvarila i u privatnom životu. Imaš prelepu ćerku Ani, sada čekaš drugo dete. Da li si ti srećna i kako bi to definisala, na koji način postižeš sopstvenu sreću? Ja moram da priznam da sam nedavno u jednoj emisiji pričala o tom trenutku, te transformacije koja se desila kod mene u životu, jer sam ja zaista doživljavala život, ali taj period je zaista trajao dugo, mogu reći do skoro moje 30. godine, znači ne malo, gde sam ja svoj život doživljavala kao neku neminovnost, a recimo da sam mogla da kažem da je ovaj posao bio najbolji način da se ta neka dijalektika preživi. Eto, tako sam to ja videla. Sve do trenutka dok nisam otišla da živim u Italiju i dok mi se nisu desile neke stvari kroz posao koji sam radila, ljude koje sam upoznala na tom putu, gde sam počela da shvatam da to baš i nije tako. I shvatila sam da tek kada sam ja doživjela tu ličnu transformaciju, promenu unutar sebe, da je tek onda došla i ljubav i dete i evo sad još jedno dete i tada sam počela da upoznajem prave ljude. Naravno u tom periodu mog života se pojavio i Ruben kao čovek koga sam morala da zaslužim, ja mislim to je tako. Svi mi, slažem se. Moramo da kažemo za one koji ne znaju, a ne verujem da to postoji neko koji ne zna. Rubene, ne voliš reč isceljenje, ali neverovatno se uspešno baviš, ajde da kažem, reprogramiranjem bolesti. Ja volim da koristim taj termin. Moram da kažem da ti voliš to da kažeš da diluješ sa smrću i uspevaš da se izboriš da neki ljudi žive duže i da prosto im se oslobodi jedan prostor koji je bio zatvoren. Negde si, mislim čak i u emisiji kod mene, kad si gostovao prvi put, ja sam bila jako uzbuđena uopšte što si imala priliku da te upoznam, si rekao da je bolest na neki način početak smrti. Kakve veze sad imaju bolest i sreća i na koji način, da kažem, iz stanja bolesti mi možemo da se vratimo ponovo u stanje zdravlja koje jeste neka osnovna definicija sreće? Ok. Probat ću ovako da odgovorim. Iz nekih unutrašnjih svetova naših. Nije svaka bolest je bolest. Industrija to doživljava kao bolest. Dobro. Ipak živimo u nekom visoko civilizovanom svetu. Visoki civilizovani svet znači organizacija razmene. Novac za ovo za novac. Da? Isto tako i medicina. Ne podrazumevam nauku, podrazumevam sistem isključivo. Sve što je nije u nekoj normali, a ko je napisao to normalu, to mi ne znamo, spada u jedan domen potencijalne bolesti do smrti. Znači sve što nije normalno za sistem se smatra za bolest. I tu radi ogromna mašinerija, marketinška mašinerija, koja treba da utrpa u glavu, bukvalno aktivira u glavi čoveka da ti nisi zdrav. Bukvalno ide propaganda maksimalna da ti nisi zdrav. Se ne kaže tako direktno. Tako direktno se kaže posle. Ali na početku da se stalno zamisliš, znači da budeš u zamišljenom stanju, da li sam ja zdrav? Znači, a šta to znači? To znači psihički ili mentalno, ti si već labilan. Doći će moment, ti ćeš biti takozvano opet nezdrav, gde svoje sopstvene doživljaje, svoje sopstvenog zdravlja, stanja, će biti mnogo gorije nego što je samo stanje. Ključ se nalazi u mislima. 10 puta dnevno ti da kažeš ja sam najgluplji čovjek na svetu, verujte mi, posle nedelju dana ne moraš ni da se trudiš. Nije placebo, ono funkcioniše. Ali ako mi imamo takve mogućnosti neverovatne da napravimo od sebe najglupljeg čovjeka na svetu, da stvorimo komplekse od kojih nećemo se ni popraviti, možda tako upravo na taj isti proces se odnosi na bolest. Da smo realno zdravi i postajemo nezdravi, bolesni. Ali da bi ti osjećao, da bi ti imao želju za srećom, tebi svejedno treba nesreća ili virtualna nesreća. Znači svaki bolesnik, on hoće da bude zdrav, želi da bude zdrav, ima stimul ka životu. Bolest
je sastavni deo života da bi ti vrednovao taj život. Neću da kažem smrt, ok, to su već ekstremi, ali bolest. Iz mog sopstvenog iskustva, svaka bolest odgovara čoveku u kome se ona nalazi. To je genijalno, da. Ništa bez veze se ne događa. Sve ima svoj smisao. Možda taj smisao ne odgovara meni ili nama, ali to što nešto postoji, znači bilo je razloga. I to ne znači što je to kraj. Sad treba naći kojim putem treba pravilno napraviti korak. I tu nastaje progres. Nije svaki bolesnik spreman da bude zdrav. On bi želeo da bude zdrav. Kao što i neki ljudi ne žele budu zapravo srećni ili uporno rade na svojoj nesreći. Oni bi rađe pričali o virtuelnoj sreći s pozicije nesrećnog čoveka. Tako je. Da, čovek postaje obsesivan nesrećom da bi maštao o sreći. To je bio moj slučaj. Jel' tako? Ne, mislim, prepoznajem se, to je taj period, tako da znam o čemu pričate upravo tako. To koketiranje sa nesrećom, zato što kada smo nesrećni, onda smo možda drugima zanimljiviji, možda privlačimo pažnju, skrećemo na sebe. A ide uz taj oreol umetnica. Toliko je tih nesrećnih umetnika. Tako smo vaspitani, o tome smo čitali. Kult nesrećnost. Ako si umetnik, onda si nesrećan i siromašan, tužan. Tako dalje, tako što nije ne odgovore isti, ne mora da bude tako. Da, i kao onda su nam dela duboko umnija i nastupi. Rekla si jednu prelepu stvar koja me dirnula, koju ja inače isto mislim, Mašhan, a to je da deca biraju roditelje i da je Ani u stvari izabrala tebe. Ja to isto mislim za moju decu. Pa ja verujem u to i dok sam, odnosno kada se Ani rodila, ja nisam zaista propustila ni jedan dan da joj se zahvalim na tome. Ja sada ne znam, meni je možda suviše pretenciozno da kažem da taj odnos naš i takav stav imao rezultata na ovo što je Ani danas, ali mi se čini da jeste. Mislim da je to stvarno tako. I sad te gledaju sve one izluđene žene što ne postižu ništa s decom da organizuju kuće. Kažu, pa čekaj, kako ova žena, vrhunska balerina, internacionalna karijera, još uspeva da bude dobra mama. Kako se boriš s tom trivijom života koja penetrira u naš, da kažem, obični dan? A to je kad dete neće spava, kada vrišti, kad ne sluša. Kako to hendluješ? Ne možemo za sve da zovemo Rubena. Ne zovem. Ja bih volila da ga svaki dan pozovem, da ga pitam šta da radim, ali ne radim to. Pa mislim da je sve stvar dobre organizacije, ali u jednoj knjizi sam pročitala, ja tu stalno taj primer navodim svojim đacima, kada oni nemaju snage, kada dolaze umorni, kada im nije ni do čega, onda mi ispričam jednu priču koju sam pročitala u toj knjizi, kaže, vraćate se kući sa posla, stalno mi je u haosu, nemate snage ni za šta, jedino želite da se bacite na krevet, da se pokrete do glave i da zaspite. I onda se javlja on i odjednom imate snage da sredite kuću, da se isfenirate, operate kosu, da se okrenete do Daksora, da kupite flašu vina, u čemu je stvar, u motivu. Kada čovek ima dobar motiv, ja sam to prepoznala kod sebe i naravno trudim se da to prenesem na ljude sa kojima radim, da je to najvažnija stvar od svega. Čitala sam isto tako negde. Meni je zaista, najviše bih volila ovde da sedim da slušam ovo što Ruben priča. I volila bih da ništa ne moram da kažem, ali sam gost u emisiji, pa pretpostavljam da moram nešto. Da ja to brzo završim, da Ruben može da nastavi. Da su naučnici otkrili da mi imamo snage da u naš organizam energije da osvetljava mesec dana grad kao što je New York. Zaista, i da je samo stvar, to sam ja čitala, i da je samo stvar u tom motivu i da ja sam to prepoznavala kod sebe kada sam, ne znam, imala 25 predstava mesečno, pa na 3 kontinentu, ta 25 dana, i onda kada pomislim ja stvarno ne mogu, a onda počne predstava, onda shvatim bite kako mogu i još mnogo toga mogu. Pa onda to je isto tako, ako imam motiv, onda mi nije teško da ustanem u 6:30, da skuvam ručak, da probudim dete, da je nahranim, da odvedem u vrtić, da odem na jedan posao, na drugi posao, da se vratim po nje, da se uveče igram sa njim. Ali mislim da je samo taj motiv bitan. Rubene, pošto zaista živiš na nekoliko kontinenta i presrećni smo da povremeno obiđeš i Srbiju,
Amsterdam, LA, tvoja rođena Jermenija, Slovenija, gde si takođe jako viđen i bitan. Zovu te uticajni, moćni ljudi, celebrity. Reci mi, pošto svi manje više teže tome da budu bogati i moćni, koliko su ti tvoji poznanici, prijatelji zaista srećni od onih koji nemaju novac ili nemaju slavu? Da udarimo u srž obsesije novcevi. Da, tu smo udarili. Da. Ako se sreća meri novcem, Dobro. onda ti ljudi, neki segment njihov, normalno ja, kažem, viđam ljude i apsolutno bez novca i sa dosta jakim kapitalom. Ne mogu da navedem ni jednog koji bi bio srećniji od prosečnog čoveka. To je zanimljivo. Ni jednog. S time da taj koji ima kapital, i ne mogu da kažem nesrećnije je, ali se javlja, može se reći, robom tog svog istog kapitala. Ne da on misli o njemu, apsolutno ne, nego on ne može više da ne misli o njemu. Zato što to je jedna... Evo nove muke. Tako je, i ta muka je katastrofalno velika. Zato što ta muka nije jedan novčanik u kome nije važno koliko novci ili nije bankarski račun. Ta muka je sistem. Pričamo o milijardama, na primjer. To ti je milijardski sistem veliki gde ti, koji takozvano vlasnik, trebao da budeš vlasnik, ti nisi vlasnik, ti si prvi rob tog sistema. Zato što ti nemaš ni minut realno za sebe. A gde si ti sam, više toga nema. Jedan od mojih poznanika, sa kojim smo se upoznali, normalno po preporuci je došao, njegovo osnovno pitanje je bilo, pričamo o čoveku sa 9-0. Apsolutno normalan. Pitanje je bilo šta da radim sa svojim životom. Ne šta da radim u životu, čime da se bavim, nego šta da radim sa svojim životom, zato što apsolutno se izgubio nesmisao, pravac. Zamislite, gde god se okreneš, čovjek nije poznat, čovjek je pametan toliko da ne bude poznat, ali je svuda. Gde god se okreneš, to su obaveze, to su oči, to je način ponašanja, način razmišljenja i tako dalje. Takozvane privatnosti ne postoji. A i da postoji, šta se podrazumeva pod privatnošću? Zato što tebe više nema iznutra. Ti si rob sistema. Šta da radim? Eto, to je bilo njegovo pitanje. U životu, kakav je život? Tako da smo sedeli i učili čoveka. Kako treba biti čovek. Novac daleko nije sreća. A vlast, moć? Neću sad da licitiram imena, ali znam da su te mnogi moćni ljudi zvali ne samo i oko medicinskih razloga, nego oko saveta. Kako se odbraniti od tog vlastitisa od kog mnogi polude? Ja lično ne znam u svom okruženju, nije to veliko, ali ne znam ni jednog ko je pri vlasti, a da je srećan zbog toga. Hvala Bogu, to su inteligentni, intelektualni ljudi. Vlast je velika obaveza. A ako čovjek je srećan zbog vlasti, onda on treba da dođe na ovu emisiju. Kao pacijent. Ovdje imamo samo doktora. Vlast nikad ne donosi sreću. Nemoj da me pitaš ništa, neka nastavi Robert, meni je baš prijatno. Ali ne znam da li si bila na tom predavanju ili čitala taj tekst. Ruben ima jednu strašno zanimljivu teoriju o 3 stvari koje su naši najveći neprijatelji. Pa ćemo da kažemo, Ruben, ovde to. To je meni genijalno, potpuno, i stalno se vraćam na to njegovo predavanje. Vi znate, ta stavka moja, odnosno popularna je u različitim zemljama. Prvo zato što je prosta. Da. Jednostavno, a precizno. Jednostavno, da, precizno. Prvi neprijatelj čoveka je njegova prošlost. Ako je ona ružna, onda je to slabi neprijatelj.
ako je ona lepa, to je snažan neprijatelj, zato što ti nećeš da je izgubiš. Ne, videći da voz prolazi. Mislim, ne smeš da staješ na stanici koliko god je prijatna ta stanica, koliko god voće je besplatno ili jeftino. Moraš sa vozom da ideš dalje, propustit ćeš voz. Tako ljudi propustaju svoje vozove. Ostaju na stanici koja se zove prošlost. I sve što ostaje njima na toj stanici, to su sećanja. Ove stanice i prethodnih stanica. Ali pokreta napred više nema. Tako nestaju ljudi. U stvari tako oni stare. Bravo. Tako se završava budućnost. Drugi neprijatelj je sumnje. Ne mogu da kažem da sumnja nije potrebna, to je krajnje potrebna kategorija. Ali ne u vidu uništavanje pravca, nego u vidu provere da li bilo šta smeta tom pravcu i nisam li već skrenuo sa tog pravca, mislim, na istom vozu sam kojim sam išao. Zato što vozovi prolaze jako brzo. Ti srećeš jednog čoveka i njegova reč može da formira tvoje mišljenje. Reč drugog čoveka može također da utiče na to mišljenje. Treći čovjek i ti si već zbunjen. E tu ti treba sumnja da bi ti mogao da se orijentišeš između 3 i 4. Inače nastaje haos. Znači sumnja ti treba kao orijentacija. Ali ljudi tako ne koriste sumnju. Oni sumnjaju u ono u šta ne smeju da sumnjaju. Bukvalno ne smeju da sumnjaju. Naprimjer, pitanje da li voliš, nije važno, ovog čovjeka? Da. Pitanje zašto? Pa sam fakat da postoji pitanje zašto i ti tražiš zašto, kaže da to više nije ni ljubav. Mislim, pitaj majku, da li voliš svoje dete? Da, volim. Zašto? Mislim, idiotizam. Zato majčinska ljubav je obaveza. Da? I treći neprijatelj čoveka je razmišljanje. Razmišljanje, genijalno. Ljudi... Ona priča o ćevapima. Da, moja priča o ćevapima, razmišljamo. Tako je. Ljudi ne znaju kako treba misliti. Prvo zato što niko njih nije učio. Niko ljude nije učio kako treba koristiti mozak. Što više bolje. Apsolutno nije tako. To oražničima. Niti 3 minuta, niti 5 minuta, tačno 4 minute i ti imaš valjani proizvod. Vraćat ćemo se na to. Dragi moji gledalci, sada smo u najintrigantnijem trenutku emisije sa Rubenom Papijom i Ašhen Ataljanc. Kako da budemo srećni? Idemo na reklame pa se vraćamo. Kako da budemo srećni, kakve to veze ima sa pečenjem ražnjića ili ćevapa? Širo, ćeš ti to da ispričaš? Neću ja, pošto kad je tu Ruben. Ajde, savršeno, o tome kako nam i previše razmišljanja može doći glave. Objašnjava si oko tog tajminga i znam taj tvoj primer, barbecue ili roštilj, pa ajde da kažemo našim gledalcima, meni je to potpuno genijalno. Ja da zaključim, da se ne pretvori ovdje neku teoretsku školu. Ako čovjek hoće da bude srećan, najvažnije, da ne opterećuje svoj mozak sa željom da bude srećan. Biti srećan znači biti srećan, a ne tražiti osnov da bi bio srećan. Zato što taj osnov može da nestane, onda koliko vredi ta sreća koju si dobio kao rezultat. Sreća to je unutrašnje stanje, bez obzira u kakvom si raspoloženju. To je kao balans, kao harmonija. Ako ti to imaš, to ti je kao kičma, eto. Znači ti možeš da budeš ne da nesrećan, u tuzi, ti možeš da budeš neraspoložen, ti možeš da imaš, otkud ja znam, u agresiji, ali svejedno možeš da budeš srećan. Ašhen, koliko si zadovoljna sobom oko tog što priča Ruben da to imaš ili nemaš? I da li je pitanje te samospoznaje na kraju krajeva isto neka datost koja se zasluži ili su nivoji prosvetljenja nešto što dostižemo iz nekih drugih razloga? Ti uvek tako fantastično zračiš prosto nekom srećom i mirnoćom, za razliku od većine umetnika koji su ispaćeni i kukaju, oni stalno kukaju, svi se žale. Ti se ne žališ i uvek imaš to neko ispunjenje u sebi. Ja moram da kažem da imam naravno sreće prvo da ja smatram da je jako važno da čovek radi posao koji voli, nešto moramo raditi da bi od nečega živeli, pa je onda veoma bitno da izaberemo nešto što će nas učiniti srećnim i zadovoljnim, da nam
posle našeg školovanja ne bude teško da odlazim, ja nikad nisam doživljavala svoj posao kao posao. Muku, da. Nego prosto jedan svet, meni su, i Ruben se složio sa tim, da je ne na neki način, nego da je zaista taj moj posao bila meni terapija. Prelepo, svima nama je posao terapija, ja pišem samo terapeut. Nisam imala potrebe da, mislim, na taj način i kroz taj posao čovek radi na sebi i nekako zaista mislim da svi ti ljudi koji su ušli u naš život, to je ono o čemu sam pričala ranije, ulaze u odnosu na to stanje u kojem se mi nalazimo. Što se tiče sreće, htjela sam da s obzirom na moje pedagoško iskustvo, evo sad višegodišnje, već je 7 godina prošlo od kad sam počela da se bavim pedagoškim radom, shvatila sam da se u stvari najbolji rezultati dobijaju onog momenta kada ja uspem da ubedim ljude da poveruju u sebe, u najobičnijim stvarima, da poveruju u to kako su lepi, kako mogu da urade sve što požele i kada oni poveruju u to, onda tek možemo da počnemo da radimo zajedno. Rupane, pitate Nenad iz Novog Sada, pošto si u svojoj karijeri zaista se borio i sad da kažem i tom najtežom oblikom bolešći, kancerom, šta je kancer zapravo? I zašto se pojavljuje? Šta je kancer? Ja moram da odgovorim na globalno pitanje, tako što ljudsko. Ja mogu da kažem isključivo iz svog iskustva i kako ja radim sa tim, ne mogu da kažem problemom. Lično ja ne smatram kancer kao bolest, zato što kancerogeno stanje je vrlo zdravo stanje, transformacije ćelije iz pozicije A u poziciju B, ali to su iste ćelije, vrlo zdrave ćelije. Znači kancerogene ćelije očigledno su najzdravije. Sad, kancer, neki smatraju kancer kao kazna i tako dalje, za mene to sve nije tako. Zato te pitam, apropo naše priče o sreći. Ne treba tu, ajde kažem, prilagođavati našem nerazumevanju svog sopstvenog života. Bravo. Kancer dolazi onda kad je došlo vreme da se gasi sistem. Nećemo to zvati smrt, zato što kad kaže smrt kod ljudi asocijacija, gasi se sistem, ok? I zato ima u organizmu, ima prirodni sistemi ili prirodne metode koje su zadužene za gašenje sistema. I sam organizam ili sam mozak aktivira to. I kreće proces destrukcije organizma. Obično taj proces kad krene, on ide svojim tokom. Njega je jako teško zaustaviti upravo zato što se tretira kao bolest. Kao da to nije normalno. To je vrlo, vrlo normalno. Ali tu uspevaš da diluješ i da promeniš tajming? Tajna je u tome što datum smrti, sad smo prešli drugu zonu, datum smrti kod čoveka, kod ljudi, obično nije jedan jedini. Ima opcija. Aha, to je genijalno. Ima opcija. Znači, to ti je kao put gdje je asfalt, ali ima i rupa. I ti možeš da slomiš točak svog automobila i u ovoj, i onaj, i u onoj rupi. Fantastično. To sam, verujem, uvek tako razmišljala da možemo da vozimo i da promenimo. Znači, to je istina. Da. Kad bismo mi videli te rupe i kad bismo mi znali gde su te rupe, ali obično ne vidiš te rupe. Zamislite da neko koji ima mogućnost GPS-a, da vidi put od ozgo, pa vidi opciju rupa. Znači, postoji mogućnost izbegavanja zato što put traje još uvek. Sigurno će biti posljednja rupa. Ali to ne znači ako si izbegao ovu rupu, ovu aktivaciju kancera, da automatski ćeš izbeći sljedeću. Apsolutno ne, zato što put je isti. Mogu ja sad nešto da pitam? Naravno. Zanima, što znači da nije bitno kojim načinom, da li je bitno kako se hranimo, kako živimo, kako razmišljamo. Sad je to bitno, da li su ti datumi zacrtani bez obzira na to? Ja moram sada da kažem da, ali mislim ne. Ja bi, da kažem da, jako važno kako se hranite ili... Situacija je sljedeća. I ako hoćeš da se ubiješ,
a nije tvoje vreme. Slobodno skoči sa zgrade. Ti ćeš se polomiti. Da. Ti ćeš biti na aparatima, u komi. Ali smrt će ti posetiti u svoje vreme. I tako u komi ćeš biti 20 godina u bolnici. Mislim, takvih slučajeva koliko hoćeš. I šta si, i šta? Jel si uspeo ili ne? Čini se da si... Ne, ti si samo uništio ostatak puta koje treba da voziš. Da li ćeš da voziš u komi ili u srećnom stanju, to odlučuješ ti. Ali smrt bez veze ne posrećuje. A kakav je tvoj pogled uopšte kad smo kod toga na sve prisutniji fenomen depresije i na kraju krajeva i suicida koji iz toga proizilaze? Ogroman je sada. Od pre godinu dana suicid u celom svetu rapidno se multiplicira, povećava se. I što je interesantno, bio jedan period, on je trajao nekoliko pola godine, pre godinu dana, kad je suicid bio naročito viđen kod mladih ljudi, kod studenata, koji su se bukvalno bacali sa zgrada. A mogu da, samo jednom sam ja to pitala Rubena i on je meni rekao u ratu niko nije bio u depresiji. Ja nikad to neću zaboraviti, mislim. To si mi ti rekao. Pričali smo o tome. Taj adrenalin koji sve pumpa pa i ovde. Ti znaš, nije do adrenalina, sve se menja. Uvijek kažem, sada nije sve do čoveka konkretnog. Upravo sada je vreme kad svaki čovek treba da se zabrine o sebi, da misli na sebe. Nek to bude egoizam, ali egoizam sada je taj koji će tebe, njega i njega da zadrži kao zdravu osobu. Egoizam daleko nije loša stvar. Egocentrizam je negativan, destruktivan. Ali egoizam, sačuvavanje samog sebe, ne za račun drugih, samo da sam sebe ne uništiš. To je krajnje važno. Vreme se menja, planeta se menja, vidite šta se događa u celom svetu, apsolutno apsurdne stvari. I to utiče normalno i na svaku životinju i na čoveka. Ti danas udišeš potpuno drugi vazduh, koga nije bilo pre, na primjer, 5 godina. I efekti tog vazduha idu, mislim, toga što ti udišeš, i u glavu, i na mentalni, i na psihički, i na sumnji, i tako dalje, tako dalje. Mene jednom prilikom sam išla neka predavanja, davno je to bilo, duhovne škole, i onda sam pitala pa šta mi možemo da uradimo, da promenimo, baš to pitanje, da promenimo ovaj svet. I gospodin mi je rekao, ništa, samo gledajte da vama bude dobro, pokušajte da to izmenite u sebi, da gledate svoj put. I upravo mi je to rekao isto što smo sada čuli, da jedini način da nešto promenimo je da uradimo nešto u pitanju sebi. A jesi imala takve padove? Mislim, skoro da nema čoveka koji je, naročito mi umetnici, to su te neke oscilacije, od euforije. Kako se boriš s tim? I ili zaista je, što kaže Ruben, sve više mladih ljudi jako depresivno i na neki način osujećeno pre nego što je život i krenuo? Ja sam opet, moram da kažem, imala sreću da sam izabrala posao koji je pre svega vrhunski sport. I što nakon svake moje depresije ja opet moram da ustanem u 7, da uđem u salu da se znojim 8 sati. Eto, to me je spasilo. Nemaš ne problem, previše razmišlja. Ne mogu da razmišljam, a drugo, mislim, ja sam 26 sezona bila od pozorišta u kojoj sam 20 bila na ugovoru. Tako da moje nepojavljivanje na poslu bi verovatno uslovilo prekid ugovora, što bi značilo nezarađivanje novca, nemogućnost života. Tako da sam shvatila da je bolje da idem da radim i da zaboravim to što je bilo prethodne noći, večeri ili dana. Tako su moja depresija uvijek trajala po nekoliko sati, jer nisam imala mogućnosti da izaberem drugačije, tako da mislim da to možda fantastična korekcija sama po sebi. Ja odem i iznojim se 8 sati i zaboravim. Ne znaš više šta ti je bilo problem. A kako sad? Kako taj prekid, da kažem, ajde, imaš školu i sve, ali ipak je to promena života od jedne tako aktivne karijere. Balerine kao i sportisti imaju to prerano odricanje, da kažem. Pa nije, ja sam igrala do 3. meseca. Prošli put sam vežbala u prvoj trudnoći do kraja 8. već sa stomakom, pa su me snimali u studiju, nisu verovali da vežbam. A sad još uvek radim, ja aktivno radim u školi kao profesor. Da, mislim, još ne igram više, naravno, su mi dimenzije, mi ne dozvoljavaju da to radim stomaka, ali se odlično osjećam. Sad, da zahvalim Rubenu. Ja mislim da bi trebalo njemu da se zahvalim što se ovako dobro osjećam, uprkos godinama koje imam. Mislim da sam u dobroj formi, uspevam i dalje sve da postim. Jedino što
ne izlazim na scenu, ali predajem aktivno đacima i ponekad provedem po 6, po 7, 8 sati u sali. To je interakcija. Da. Ruben Marija iz Valjeva te pita kakva je korelacija nesreće i bolesti i da li ona postoji? Da li postoji ko? Nesreća ili bolest? Da li nesreća izaziva bolest, osjećanje nesreće, da li možda prizove bolest? Apsolutno da, ali dajte da vidimo šta znači nesreća. Da li je ona lična projekcija, prosto... Upravo tako, šta čovek podrazumeva na današnji dan pod nesrećom? Pa recimo ostao bez posla, ne zna kako će prehrani porodicu, već dovoljno... Obratite pažnju, evo primjer, odlično. Čovjek je na veliku žalost ostao bez posla, ne zna kako da prehrani porodicu, 2 meseca u kući su konflikti, neprijatno stanje, posle 2 meseca on, zato što nema više nikakvog izbora, otvara trafiku. Glupost pričam. Pozajmi od kuma, otvara trafiku, posle otvori 2 trafike, ne znam išlo, pa posle otvori 10 trafika. I sad sve u redu. Da li je ono bila nesreća? Bravo, bravo. I tad pitaj tog istog čoveka. Prošlo, na primjer, 2 godine, kažeš, jel bih hteo sve da se promeni? Da ostane srećan na tom poslu? On kaže, ne daj Bože. Pa šta sad? Pa smatrao si to za nesreću? Kako odjednom nesreća se pretvorila u sreću? Realno, ljudi ni ne znaju kojim putem se ide prema sreći, ako je to sreća. Oni neće nesreću, ali automatski neće ni sreću. Oni hoće da preskače ceo put da bi došli na taj kauč mekan i da sednu na njega. Što nas vodi tom terminu ugodnosti. Ali da bi ti dobio taj kauč, ti treba da radiš neko x vreme, da? Pa da izgubiš posao, pa da zaradiš još više na nekom drugom mjestu, pa da otkud ja znam, imaš poznanstvo, prijateljstvo, da uvezeš iz Italije taj kauč koji ćeš da staviš, pa ćeš da sedneš. Sve to se smatra nesrećom. Tako da pojam nesreće je on vrlo subjektivan. Treba čovjek da bude mudar. Ali nas to ne uči. To nas niko ne uči. Da budemo mudri i da znamo da ne zavidimo drugima. Zavist nije toliko loša stvar. Misliš? Ako je stimulativna, dobro, a ne destruktivna. Da. Ako te tera napred, da ne izjedate mržnja. Uvek treba gledati, videti, uvek treba da imaš neki uzor da bi težio da budeš takav. Ja kad učim svoje studente tu i tamo, retko to radim sad i učim, ja uvek njima kažem, ja hoću vi da budete bolje nego ja. Nećete uspeti, ni jedan od vas. Vi ćete se razvijati sa 100 km/h brzinom, a ja ću sa 1000. Ja ću prvi biti svoj sopstveni student. Upravo tako. Ali vi probajte da budete bolje nego ja. I u tom takmičenju ćemo ići naprijed. Ali on mora da vidi da postoji nešto do čega treba da dođe. To ti je kao pravac. Isto tako ljudi, oni trebaju da imaju ne sreću, nego cilj. A da li ljudi imaju cilj danas? Da li ljudi imaju cilj? Ne, on hoće da bude srećan. A cilj je kakav? Pa da sednem na fotelju. I to je cilj. Ruben, imate jedno divno predavanje koje ja stalno ponavljam sama sebi. To je ona priča o Mercedesu, gde objašnjavaš, kupi čovjek Mercedes i onda on zadovoljan, ali vrlo brzo taj Mercedes mu postaje uobičajena stvar u njegovom životu, gde govoriš da u stvari onaj koji je napravio figurativno taj Mercedes duže zadržava osjećanje sreće. Da je sam čin kreacije taj koji nam produžava, ajde da kažem, konzumaciju sreće. I to je strašno zanimljivo. Kreacija sreće je sreća, da, a ne produkt. Produkt je završetak te sreće. To je kraj. Znaš kad jako mnogo ljudi, znači pored ovog što smo rekli oko novca i oko vlasti, i oko moći, projektuje ideju sreće kroz neku realizaciju, kroz drugu polovinu. I većina ljudi obsesivno traži tu drugu polovinu i ne nalazi. Kako se nalazi druga polovina? Kako si je ti našla? Pa ne znam, ja sam Dragu poznavala godinama pre nego što smo postali porodica, tako da ne znam kako se to dogodilo. Valjda kad smo se upoznali nije bilo vreme, a možda i meni nije bilo vreme. Možda još trebalo da odredim te neke promene u sebi da bi sad to bilo moguće. Ali... Što da ti kažem, ne želim se, dobro mi. Ćutim i ne želim se stvarno. Ne volim ni toliko da pričam o tome, ali mislim da nekako sve ide upravo tome o čemu priča Ruben. Mislim da
da onog trenutka kada čovek shvati, da kada čovek ima taj cilj o kojem on priča, da je sve što se dešava savršeno, i bolest i nesreća, kada može čovek shvati da to sve ipak ide u njegovu korist i da samo treba ostati, a ne na prvoj prepreci posustajati i misliti da nije to. I predati. Ja mislim da je ovaj naš posao kojim se ja bavila i kojim se bavim, jedno takvo vežbanje te vrste discipline, jer mi se svakodnevno trudimo da savladavamo i fizički te prepreke koje staju ispred nas. Pa onda se tako disciplinujemo i kad dođu prepreke, naravno nije uvek tako jednostavno kao što ja sada to pričam, da čovek shvati da kaže okej, možda taj cilj možda ne gledam u dobrom pravcu, možda ono što ja želim u nekom drugom pravcu, možda samo treba da se okrenem i da vidim da je taj put kraći ili lakši do onog do čega ja želim da stignem. Možda mi se baš zbog toga to dešava. Tako da baš smo imali tu vrstu razgovora ovih dana s mojim prijateljima, saradnicima. Ja sam rekla sve u redu, sve je savršeno, sve polako dolazi na svoje mesto, samo treba izdržati i pritiske i teškoće i probleme i prepreke, ali mislim kada čovek zna gde ide i šta želi, mislim da je to velika stvar koja mu olakšava taj put. Ovo o čemu Ruben sada pričao. Tanja, preko Twittera, našeg omiljenog Twittera, i ti i ja smo na Twitteru i dopisujemo se ma gde ti bio, u LA-u ili nekom drugom delu sveta, te pita da kažeš nešto više šta je sfera i šta je ta famozna piramida. Sfera? Da. Šta je sfera? Sfera je jedan sistem za harmoničan razvoj ličnosti. To sam ja počeo 1993. još razmišljati kako uz pomoć brzih, kratkih vežbi može se pokrenuti u čoveka ono što se nalazi unutra ili nije aktivirano, nije odvežbano ili ne radi pravilno. Da bi ova konstrukcija koja se zove čovek, koja ima nenormalnih mogućnosti, radila, ako što kaže, ne na tvoju sopstvenu štetu, a u korist tebe. Kako biti čovek sutrašnjeg dana, tako mi to zovemo. Ona se zove sfera, sistem postoje od 1993. godine, stalno se nešto modifikuje, tu ima nivoje rasta, pa fizički svoj, mi to zovemo plan, deo se razvija jako brzo, onda psihički, emocionalni, onda mentalni, onda susret sa svojom sopstvenom prošlošću. Svaka ćelija, ona je mnogo stara, ona se nije rodila kad si ti rodio, nego genetski dolazi. U tom genu ogromni potencijal prošlog koji formira tebe, a ti nemaš ni pojma. Kako sresti sa time? To se zove sfera. Odmah ću da kažem, sfera nije za svakog. Dobro. Ona nije prosta. Sistem radi odlično, to je problem. Sistem radi odlično. Ali baš zato nije. A ljudi rađe se bave jogom 20 godina, ponavljajući istu stvar, zato što ništa ni ne radi. Inače, šta ima da ponavljaš? Meni je sfera pomogla. Sad sam ja odlučila da napravim pauzu zbog ove vežbe. Ja mislim, ne osjećam da je trenutak napraviti jednu pauzu, ali mislim da mi je mnogo pomogla. Ja sam skoro godinu i po dana, skoro 2 godine odlazila na ta predavanja i mislim da mi je mnogo pomoglo da razjasnim neke stvari i mislim da su se neke odluke, da su same došle do mene, da nisam morala da ja odlučujem, nekako sve se prirodno dogodilo. Ja bih mogla sa vama još 5 dana, nažalost nema više vremena, što ne znači, dragi moji gledalci, da ne treba da potražite Rubena Papijan i Aše Nataljans na Twitteru i Fejsu ili na njihovim... Ja nisam na Twitteru, nemam vremena, za to nemam vremena. Sad kad se porodiš. Tek ću tad imati vremena. Dva stvarno visoka adepta kada je u pitanju i ljubav i sreća i ezoterija. Sa vama je bila vaša doktorka Bjelica, a za sve ostalo tu je prijatelj naše emisije Klinika Nada Diva. Ljubim vas do susreta sledećeg nedelje. Ćao!